Pozdrav svima, u ovom klipu možemo pogledamo kako koristimo dinamičke komponente u SketchUpu primenom Ruby skripta i ovih atributa sa dinamičkom interakcijom sa elementima, kako bismo videli možda aktivne i pasivne mere ili koji prostor zauzima određena komponenta, kako izgleda kada je otvorena ili zatvorena. Tako da možemo pogledati kako ovo sada sve da uradimo na ovim primjerima koje smo do sada i koristili, a to je ovo ovde. Dakle, možemo krenuti sa nekim dizajnom vrata koji nam odgovara, to su na primjer ove baš komponente i konkretno iskoristit ćemo dovratnik kojim smo zadovoljni i iskoristit ćemo na primjer ovaj ovde element vrata, u ovom slučaju ću samo raditi explode, a zatim ću napraviti ovde make component i stavit ću da su ovo neka vrata sa profilom i obavezno ću staviti da je osa negde gde će biti šarke, dakle, na primjer, tu, tu i tu. Ne mora da se lepi za svaku geometriju, stavit ću ovde create i ova geometrija sada doći će ovde negde, otvarat će se i zatvarat će se tu. I ono što još imam na raspolaganju je ova komponenta 1, rekli smo da ako nešto hoćemo da menjamo tu, možemo da menjamo ime toga, tako što ćemo doći napisati ovde, na primjer, kvaka. I imamo mogućnost da to zalepimo gde sad god želimo. Ja mogu da dođem i da stavim to čak ovde dole. Ili ajde još jednom. Dakle, da stavimo to negde ovde. I onda to podignemo, na primjer, za 1.100 i da pomerimo ovde u stranu za 1.6. Dakle, negde tu otprilike. Sad, ako ovo sve hoćemo da zatvorimo, moramo prvo da shvatimo na koji način funkcioniše SketchUp zajedno sa svojim dinamičkim komponentama i sa Ruby skriptom. Tako ćemo pogledati to na jednostavnom primjeru običnog boksa koji možemo ovde da nacrtamo. Dakle, uzet ću rectangle, napravit ću običan boks, izvući ću ovo i napravit ću dinamičku komponentu od toga. Dakle, make component prvo. Ose u ovom slučaju nisu bitne, neka ostane tu. I kada smo napravili komponentu, svaka komponenta ima mogućnost da ima ovaj component attributes. Dakle, odete ovde na desni klik, uključite taj dynamic components i ovo se otvori. Procedura je poprilično jednostavna, dakle samo odaberete koje svojstvo ovog hoćete da koristite, barem za ove jednostavne primere, za pomeranje i rotiranje, i onda samo kažete šta želite da se tu uradi. Dakle, neki od atributa kada kliknete ovde su pozicija, veličina i rotacija tih elemenata. I u ovom slučaju, ako hoćemo da radimo rotaciju, kao što je kod nas slučaj, možemo da uradimo ovo rotaciju oko Z ose, trenutno stoji da je to 0. Mi sad možemo da vidimo na koju stranu će se ovo rotirati, time što ako ubacimo, na primjer, 90, možemo da vidimo šta će se desiti sa ovim elementom. Dakle, ako je ovde 0 ili ako je ovde, na primjer, 45, u kom delu će se desiti rotacija. Sad, to sve zavisi od toga gde se nalazi ova osa. Ono što ja mogu da uradim, dakle, ovde kad vratim na 0, mogu da uđemo u ovaj element i da ga malo skratim, baš da bismo videli kako izgleda sve ovo. Ovde je osa, imajte na umu. I sada kada hoćemo da pogledamo opet sve to i stavimo, na primjer, ovde 45, vidimo da će se on rotirati na ovu stranu ovde za tih 45. Ako stavimo 90, produžit će dalje tamo i vraćamo ovde nazad na 0. Ako hoćemo da ide na drugu stranu, možemo ovde staviti minus 45, pa će ono krenuti dalje tu. I ono što je još bitno, možemo da menjamo gde se ova osa nalazi, dakle samo stavimo change axis i dođemo i kažemo hajde nek se sada okreće oko ove ose, dakle stavit ćemo tu i tu i sad kada stavim 45, okretat će se oko druge ose. Sad šta je ovde zgodno? Mi ćemo to moći naravno da iskoristimo za vrata bez problema, moramo samo da to zaista uradimo na neki klik sa ovim ovde, pošto trenutno vidimo da to ne postoji. A način na koji to možemo da uradimo je da stavimo neku funkciju da se dešava na klik. Dakle, nećemo uvoditi svojstvo pozicije, veličine i rotacije, nego ćemo staviti ovo on click i tu ćemo reći šta treba da se desi na klik. Ako niste upućeni šta treba da napišete, uvek možete otići ovde na functions i pogledati šta sve postoji od alata. Nas najviše zanima koje su funkcije on click, a to su većinom ove za animiranje. Postoji fast, custom, slow i tako dalje. Najlakša varijanta, za barem ovo što je nama potrebno za otvaranje i zatvaranje vrata ili izvlačenje fioka, je ovaj animate deo, tako da možemo njega da iskoristimo i tačno vidimo koju sintaksu ima. Dakle, ima neke atribute, zatim ima ovaj state 1, state 2 i na kraju ima koliko god hoćemo state-ova tačno u ovom slučaju, tako da možemo to da selektujemo i stavimo ovde samo insert ako je ovo selektovano da vidimo barem kao neki template. Sada kada smo ubacili ovaj animate imamo dakle attribute, dakle nešto što hoćemo da menjamo i to stoji pod navodnicima, dok ostale stvari kao što su ove vrednosti mogu da budu, dakle svaki put kad kliknemo se promeni neki state do gomile drugih stvari. Najlakša varijanta će nam biti da stavimo na primjer od 0 do 45, čisto da bismo primetili ovo sve, bez
drugih state-ova i attribute koji hoćemo da menjamo će upravo biti ovaj rotation oko Z8. Tako da sad kad stavimo OK, ovo bi trebalo da radi, nekad proizvodi probleme ako ne izađete iz grupe i ostalo, ali sad ako kliknemo, možemo vidjeti da se ovo rotira za 45 stepeni i vraća nazad. Dakle, svaki put kad kliknete, uzmete ovo, ja sam stavio kod sebe da to bude Shift D kao ovaj dynamic hand i možemo sada da imamo to rotiranje. Sad može da se desi i ako hoćete da imate više tih stanja, da stavite na primjer 90, pa svaki put kad kliknete ide 45, 0, 45, 90 pa 0 i tako idemo dalje u krug. Međutim sad, šta ako hoćemo da radimo izvlačenje nekih elemenata? Ja pored ovoga što imamo ovde kao rotaciju, mogu da ubacim, na primjer, poziciju za x, y i z. Ako sad stavim x i očekujem da će ovo da se pomeri za 45 napred, za 90 pa da se vrati nazad, kada kliknem vidim da će ovo nestati i vidim da se on pomerio na nulu, ali se pomerio na globalnu nulu, dakle za celu ovu scenu. Tako da on sada kada se pomera ići će 0, 45, 90 i pomerat će se u ovom ovde slučaju u odnosu na ove ose koje trenutno sad ovde postoje. Što nam definitivno ne odgovara. Tako da ako bismo želi da se baš na određenom mestu to nalazi, vratit ću sad ovde to nazad, najlakši način da se ovo sredi je sledeći. Dakle, ovo je sad jedna komponenta, možemo uzeti ovde još jednu liniju samo, koja će nam predstavljati, na primjer, neki centar ove komponente ili početak i napraviti group od toga. Dakle, ovo će sada biti box sa početkom, možemo tako da ga nazovemo, i osa može ostati tamo gde je, dakle nije nikakav problem. Sad vidimo da imamo box sa početkom koji u okviru sebe ima tu komponentu. Sad samo ćemo reći da ovaj ceo animate ciklus nećemo da koristimo tu, niti bilo kakvu rotaciju odavde, nego ćemo sve prebaciti na, u stvari, pardon, da, koristit ćemo baš taj deo tu, sad da li može da se vrati, verovatno ne može. Dakle, stavimo on click, stavimo animate i stavimo da hoćemo da animiramo x pomeranje od 0 do 30, na primjer. Evo ga ovde. I sada, ako uradimo pomeranje, pošto je ostalo unutar komponente box sa početkom, možemo da vršimo to pomeranje tamo i nazad u odnosu na ovu osu koja je postavljena za tu komponentu, dakle ide od 0 do 30 po pitanju izvlačenja. I sada kada smo upućeni kako ovo sve funkcioniše, možemo da pređemo baš na ova vrata koja imamo ovde. Naravno, pošto postoje vrata i kvaka, bez veze je da pravimo posebno rotiranje za jedno i drugo, bolje da napravimo zajedničku komponentu za sve. Dakle, da uzmemo ovo, stavimo make component i dobit ćemo ovde, na primjer, vrata sa kvakom. I njen access, odnosno koordinatni sistem je bitno definisati. U zavisnosti od toga kako ga stavite, takvi će biti i uglovi, dakle ili će ići u nula ili će ići u minus ili u plus. I sad kada smo ovo definisali, postoji to, ovo se još nalazi, na primjer, zajedno sa dovratnikom komponenti vrata koja se zove, na primjer, 80 ili 90 sa 210. Ako smetaju ove strelice, stavit ćemo ovako. Za svaki slučaj da se tu nešto ne poremeti. Dakle, ose za ovaj element nisu posebno bitne. I sad, kada selektujemo ovo, dakle, postoji ovaj element. Ako otvorimo ovo, jedan nivo ispod možemo da vidimo šta se dešava. Dakle, ako kliknem na ovu komponentu, vidim vrata 90-210 koje u sebi imaju vrata sa kvakom i dovratnik. Ako odem u vrata sa kvakom, tu mogu da radim neke stvari, ali ne mogu da vidim nivoe vrata sa kvakom. Tek kada pritisnem tu i selektujem ovo, vidim vrata sa kvakom da imaju u sebi ove komponente. Dakle, samo jedan nivo ispod možete ići sa tim postojanjem komponente unutar komponente. Sad, kada se nalaze ovde vrata sa kvakom, tu možemo da isprobamo tu varijantu. Dakle, stavimo on click i onda u ovom delu stavimo animate, stavimo ovde da hoćemo da rotiramo oko ose od 0 do 90 i stavimo OK. Predlog nekih ljudi je uvek da izađemo iz ovih grupa, da se nešto ne bi poremetilo i sada kada kliknemo, vidim da se ovo otvara na drugu stranu, dakle očekujem da minus 90 treba u stvari da bude vrednost za rotiranje, tako da probat ćemo ovde da ubacimo minus 90, enter, kliknut ćemo opet negde ovde sa strane i isprobati ovu alatku sada sa dinamičnom rukom, evo ga tu. Dakle, sad imamo zatvaranje i otvaranje ovog ovde elementa.